Zdravo svima, kao što vidite danas ćemo pripremati veoma sočna i ukusna rebarca iz rerne. Ovdje imam 1,6 kg rebaraca. I prvo što je potrebno jeste da skinete ovu kožicu ukoliko je ima. Promešat ćemo jednu kašičicu belog luka u prahu, jednu kašičicu slatke začinske paprike, dodat ćemo biber i malo tucane ljute. Ne morate ako ne volite, ali ovako u maloj količini će samo dati lep pikantni ukus. Promešajte ove začine. Naravno vi ovdje možete dodati još neke začine po vašem ukusu. Sada ćemo da usolimo meso i dobro da ga ovako istrljamo jedne i sa druge strane. Sada pospite ovu mešavinu začina po rebrima. Lepo utrljajte sve. Uradite tu isto i na drugoj strani. Utrljajte. U pleh stavite alufoniju, a stavite papir za pečenje. Stavite zatim meso, malo ruzmarina. Zatim ovako upakujte u papir za pečenje, pa u aluminijumsku foliju. Sada ćemo da ubacimo već zagrejanu rernu na 180 stepeni i da pečemo nekih 2 sata. Otvorit ćemo ovo i pogledajte, joj kako divan miris se širi. Samo ovaj sok ćemo da ostavimo. Sada ćemo vratiti ovo meso da se peče još pola sata. A temperaturu ćemo da povećamo na 200 stepeni. Dok se meso bude peklo, mi ćemo napraviti marinadu. Dodajte oko 2 supene kašike kečapa, 1 kašiku soja sosa, 1 kašičicu senfa, 1 kašiku crnog vina, 1 punu kašičicu meda. Marinada je, verujte mi, jako lepa. Sada je potrebno da ovo dobro promešamo. Jako lep ukus, možete da pomirišete. Divno miriše marinada. Ukoliko hoćete možete da okrenete meso i sa druge strane, kod mene stvarno nema potrebe. Da premažemo ovim sosom, odnosno ovom marinadom. Tako, ja sam ovo dobro namazala i sada ću vratiti još jednom samo u rernu nekih 15 minuta. Odlično je ispečeno. I sa jedne i sa druge strane. Kao što vidite i ova strana je divna, sočna, mekana. Pogledajte kako se to lako seče. Meso je sočno i fino.